Najznačajnije iskustvo ove godine u korišćenju ovih senzora i sondi koje smo instalirali ovde u ovaj plastenik i propratili je to što smo ovde testirali dve sorte. Imamo sortu Draper i sortu Duke i naravno krenuli smo sa istim parametrima i vrlo brzo smo videli da to više nema veze jedno sa drugim i da svaka sorta ima svoje norme zalivanja i da ima veću ili manju tolerantnost na vodu i onda smo došli do toga da kako koju sortu treba raditi i zalivati. Ja sam Aleksandar Milić iz Mladenovca, prvobitno proizvođač borovnice od pre 15 godina, a kasnije sam našao neko svoje mesto time što sam i primetio šta je na tržištu potrebno, gde su propusti, pa sam onda otvorio i firmu i počeo sam da uvozim i supstrate i sadnice, odnosno faktički sve što je potrebno za podizanje jednog savremenog zasada borovnice. Prvo sam bio proizvođač, pa sam na kraju otvorio svoju firmu za uvoz sadnica i materijala. Sve što je potrebno za podizanje savremenog zasada borovnice, pa sam na kraju završio i kao konsultant. Zato što se ukazala velika potreba i u tom momentu nije bilo previše ni znanja, ni iskustva, ničega i onda naprosto to se samo nadovezalo kao viši jedan, da kažem, viši nivo u celokupnom, da kažem, mom nekom razvoju od proizvođača pa do konsultanta i dalje. Najveći problem u proizvodnji borovnice sam ja prošao sam, lično na svojim zasadima, tako je, to je uvek bilo najskuplje jer sam, evo, prvi zasad koji sam podigao 2007. godine, njega sam posle nekog godine izvadio, zato što mi nije bio profitabilan, nije bio podignut na adekvatnom zemljištu, u principu ništa nije bilo dobro, ali tada, ko je znao 2007. ovdje u Srbiji šta se tu dešavalo i šta će se desiti, tako da tek kad sam prošao jedan ceo ciklus od 7, 8, 10 godina, onda sam se usudio da krenem da i savjetujem druge i to je dosta dobro krenulo i da kažem ovako imam dosta zadovoljnih klijenata s kojima radim. Osnovno što je mučilo sve proizvođače, pa i mene u tom startu, prvo što nismo znali, nije bilo nikakve prakse, nikakvog iskustva i nije imao ko da nam kaže. Pa smo sadili, pre je bilo samo pH je bio dovoljan, kao kiselo zemljište sadite. Dalje zemljište je glinovito, peskovito, ilovasto, to mi nismo znali, mi smo sad, tad je to sađeno po preporuci tadašnjeg distributera sadnica, to je samo bitno, ništa više, da ne pričamo kvalitet vode, da ne pričamo momenti navodnjavanja, količine vode i sve, to su bili, da kažem, pionirski koraci i masa tih i veći deo tih pionirskih koraka se završio neuspešno. Tako da, kroz, da kažem, neku evoluciju mene kao proizvođača, pa vlasnika firme, pa konsultanta, ja sam sve moguće sezone u 15 godina prošao od suša, kiša, mrazeva, svega do raznog tipova zemljišta i moja, da kažem, najveća bila prednost u tome što sam puno zasada na mnogo različitih lokacija obilazio i uviđao i kroz praksu i kroz provedeno vreme na zasadima šta je stvari problematika borovnice. Vama treba mnogo vremena i mnogo zasada različite da bi vi ukapirali pravu priču borovnice i ono što treba u budućnosti izbeći kao najveće rizike u proizvodnji. Znači, sama postavka jednog zasada, postaviti ga na pravi način je najvažnija uz sve ostale faktore, količinu i kvalitet vode i, da kažem, periodiku navodnjavanja, prilagoditi se mikroklimatu, zemljištu, svemu. Tako da, vrlo je, da kažem, zahtevno i traži integrisano znanje. Prepoznao sam tu neku novu dimenziju proizvodnje, odnosno proizvodnje, kao što vidite, iza mene u zaštićenom prostoru, koja će biti po meni već budućnost od 5 godina narednih, zato što ovde imamo prvo garantovan prinos, imamo konstantan prinos i konstantan kvalitet prinosa. Znači, vrlo je zahtevno, ali da bi jedna ovakva tehnologija mogla da zaživi i da mi budemo sigurni svake godine moramo da imamo instrumente koji će nam biti dostupni, koji će nam svakog momenta govoriti kako treba da se ponašamo. Te sam onda i prepoznao firmu Smart Watering i prepoznao sam taj neki novi način koji je meni jako falio kao proizvođaču, a naravno vidjet će i drugi proizvođači da će im biti neophodan
u smislu ako žele da naprave vrhunske i stabilne prinose u svim narednim godinama. Pa ja posle 15 godina sam odmah u prvoj konverzaciji prepoznao prednosti svega ovoga. Kad vi imate grafikone, kad imate sve, vidite kako se na svaki 15 sekundi, na svaku minuta, vidite kako se kreće vlaga u vašem zasadu, bilo da je saksija, bilo da je zemljište, meni odmah sve bilo jasno. Naravno i odmah sam se opredelio to. S tim sam, znači, i mnogo sam vremena uštedeo. Znači, time što mogu sa raznih mesta, i ako nisam fizički prisutan da kontrolišem situaciju, da mi je jasno šta se dešava u voćnjaku, do toga da mogu da kontrolišem, da radim neke druge stvari, a da budem prisutan, faktički kao da sam na licu mesta. Velike temperaturne razlike i klimatske promene, pre svega, će jako uticati na razvoj svih biljnih i voćnih vrsta, a takođe i borovnice, koja znamo da ima plitak koren, da je izložena jako brzo reaguje na nedostatak, na višak vode, na te momente. Onda jedan ovaj način koji ja sam počeo da razvijam u plastenicima, ovde ćete vidjeti i drugi model tunela gde se diže i spušta folija i gde mi direktno možemo da se branimo i da utičemo na svake godine, da imamo ono što sam malo pre rekao, konstantan prinos odličnog kvaliteta svake godine. Pre svega, cena borovnice u principu je zadnjih 15 godina prilično stabilna, ali naravno dešavaju se godine kao što je ovo i bilo još unazad tih godina, to ciklično se dešavaju takve promene, gde kad dođe jako topla godina kao što je bila ova, odnosno jako tople noći, onda borovnica kreće u zrenje. Zbir noćnih i dnevnih temperatura jako ubrzava zrenje borovnice i ona onda stigne u prilično, da kažem, prilično isto vreme i na višim i na nižim lokacijama, a takođe i u regionu. Tako da jednog momenta je onda došlo do tu da je ta cena brzo počela da pada i to, ali to ne treba da nam bude parametar neki važniji zato što je ova godina jedna od 5 ili 6 koji se dešavaju. Ali da bi mi mogli da imamo stabilnu cenu, onda kad imamo proizvodnju koja je nešto ranija, bobice su premium kvaliteta, onda mi ne treba da brinemo uopšte o ceni. Ono što je tendencija u razvoju jagodičnog bobičnog voća, to su klupske sorte, odnosno sorte koje su intelektualna svojina. Šta to znači? To znači da jednog momenta mi sad u Srbiji favorizujemo sortu Duke koja stiže tog momenta početkom juna, tad se bere i to je neki prozor u Evropi i ima se dobra cena. Međutim, naravno, sa jednom velikom hiperprodukcijom te sorte doći će naravno do prevelike količina roda gde se može desiti upravo ovo što se desilo ove godine da cena počne brzo da pada i da onda nemamo baš takvu priču kao što smo imali zadnjih 10 godina. Međutim, kada radite sortu intelektualna svojina, to je sorta koja se radi samo na ugovor, koja je inače premium kvaliteta, gde su već marketi to prepoznali i onda se ne ide u besumačno podizanje površina, nego se radi planski. Tako da ako vi podignete samo 200 ili 300 hektara te sorte jednog momenta u Srbiji, vi onda taj vlasnik sorte će kontrolisati i cenu, tako će onda sa tom cenom biti zaštićen i vlasnik i proizvođač. Ona je u principu uvek skuplja €1,5 do €2 po kilogramu od javnih sorti i naprosto budućnost će biti takva da, na primjer, engleski marketi ili nemački marketi kažu treba nam ova sorta ne ide jako dobro, imamo veću potražnju u odnosu na ponudu i onda se pita, u junu, gde u junu imamo da je kupimo, imamo u Srbiji. Onda vlasnik sorte kaže predstavnik u Srbiji, podignite još 20 ili još 50 hektara do nivoa potražnje, a da cena bude stabilna. I onda nikad se neće praviti ta sorta pa da vidimo kome ćemo da je prodamo, ne, nego se pravi samo unapred prema podacima iz marketa i onda ste vi kao proizvođač 10-15 godina sigurno zaštićeni u smislu da neće doći do tumbanja cena i do toga da vi budete ugroženi. Faktički dok vam traje biljka, dotle imate ugovor. Najznačajnije iskustvo ove godine u korišćenju ovih senzora i sondi koje smo instalirali ovde u ovaj plastenik i propratili je to što smo ovde testirali 2 sorte. Imamo sortu Draper i sortu Duke i naravno krenuli smo sa istim
parametrima i vrlo brzo smo vidjeli da to više nema veze jedno sa drugim i da svaka sorta ima svoje norme zalivanja i da ima veću ili manju tolerantnost na vodu i onda smo došli do toga da kako koju sortu treba raditi i zalivati. Jako je bitno što imamo, pratili smo vremenske periode u kojima su sorte jako dobro napredovale, gde su stajale, pa smo mogli da uporedimo sa istorijom koju imamo, istorija zalivanja što se tiče i pH i EC, znači kontrole hrane u saksiji. I onda sad na kontu tih podataka, istorije zalivanja, istorije đubrenja, možemo da napravimo naravno u zajedničkom radu sa smart wateringom i posebne softvere za navodnjavanje te sorte u tim uslovima. Tako da je to jako, jako bitno. Svi mi možemo da kažemo znamo i posle 10 godina i da smo ubeđeni da je to dobro, ide nešto da mi imamo tu neku, da kažem, iskustvo, ali matematika je neumoljiva, naprosto senzori nam kažu nešto drugo i onda samo treba se prilagoditi tome i raditi u tom pravcu. Tako da, eto, budućnost, ja mislim da će biti baš u tome da, iako to budemo uspeli u zajedničkom nekom poduhvatu da napravimo za razne sorte, razne softvere za navodnjavanje, onda će i budući investitori biti jako sigurni da nećemo im dozvoliti da pogreše. Možemo i mi da navodnjavamo za njih zajednički, a mogu i oni sami da se pridržavaju neki parametar, ali definitivno cela proizvodnja će ići u tom pravcu.